Ona kaže, nemoj bo neka fata, kaj ići ću, ja kaže, utaćem, pa hajmo dom ispolje, kaj nabraćemo šta god kaj naćemo. Samo je rekao u vode, ovako isto kao te, samo je rekao u vode i ovdje kuće, a neće, ali su im djeći. Onda ima do šum, jedla mi sebi kron, baj kukastu da dofaćam. E sam što sam ja tudi došla na, ta, na tu biljak da to rodi. Tako da za rukom zakačim, ja sam provećala. Isto kanta zakrklja kad ja pustim. Istrole daske. U bunaru pali. 18 metara dubak. Ovu nevjerovatnu priču donosim iz Mahale. Zaseok je to opštine Osmaci u Republici Srpskoj, a moji današnji sagovornici su najstariji bračni par, Huso i Fata, koji su zajedno preko 60 godina u braku, ispunjen mnogim anegdotama i pričama. Pad nene Fate u bunar dubok 18 metara je jedna od loših situacija koje su ih zadesile u životu, ali oni se rado prisjećaju takvih trenutaka koje opet sa ljubavlju dijele sa svima, posebno sa mlađim generacijama koje se interesuju. Obišli su mnoga mjesta bivše Jugoslavije i to im je nešto s čime se ponose, posebno naglašavaju detalj da sve što rade isključivo rade zajedno. Zbog tog njihovog zajedništva, danas i Huso i Fata samo traže zdravlja, da se ponovo podignu na svoje noge i krenu u obilaske mnogih preostalih gradova i sela širom Bosne i Hercegovine. Fato, šta kažeš? Sve su unuke ovdje, a nema unuka. Nema unuka. Dva su samo unuke. Samo dva unuka. Vaša. Eno mi jednu gnundi. Eto mi je u tom bajk cvijetu, eto već. Ima on posebno mjesto, znači. Moje mamino dijete. Ima on posebno mjesto, vidimo. Ludi je vođa, pa viš džavi. Ovo štikam iz Mostara, to kad smo bili u Mostaru, vidiš ovo. Maša. Više smo u Mostaru. On je vođa, pa on je viš džavi. A zato? Više smo u Banja Luku, i tamo smo išli u Banja Luci, bili u džamijama, oni klanjali smo. Hvala. 5-6 džamija, u Mostaru sam gore obišao 4-5 džamija sad. To su moje sestre. Ja, sve sestre. Tom je Bađo i tom je... Njena sestra je. Ilo je dobri, jedno ono je loše. A šta ti je sad došla? Što ono koru približila smrti, bolesnost i eto. Šta će? A kako ono kaže, opet narod, daleko bilo. Daleko, ja, daleko. Daleko bilo. Huso i Fata. Ja, brate. Jes, Huso i Fata. Kuduzović. Jes, Kuduzović. Huso, evo, smijem i vas prvo pitati, ko je od vas dvoje stariji? Ona je starija. E... Fata je starija, 4 godine. Evo, onda ću ja Fati dat prednost. Eto, onda Fato, nećete mi zamjeriti. Neću. Fato, Husu ću ja pitati neke stvari za njegovo selo. A smijemo i vas pitati odakle ste vi rodom? Ne smiješ, mama. Zajvo za selo Hajvazi. To je to tude kod Caparde sam nije. Caparde? Ja samo Hajvazi. Išlo brdo. Da? A ja i zajvo za sam rodom. Koje je vaše bilo djevojačko prezime? Prezime Avdić. Avdić? Ima Avdića, znači. Avdića. Avdić. I upoznali ste Husu i sada ste Kuduzović. Da, živjeli smo to 80-60 godina i više, koliko smo, ne znam, nije ovo. Pa saznaćemo od Huse, možda Huso zna te brojeve neke. Ali evo, uglavnom, dugo ste zajedno i da, da se ne urekne, da još budete. 60 godina. Lijepo smo živjeli. U braku. Svoji smo djecu rodili, odhranili. Imam, hvala Allahu, 3 sina, jednu tu ćer, ja prezadovoljna, maša. I to djeca, dobra djeca, nije djeca kakva loša, dobra mi djeca, hvala Bogu. E sad je ovaj mene dovuko, doktoru me vuko i dovuko me sad. Sad mi rekoše da niste... Ja, Bili ste slabi, ali? Bila ja slaba, slab je on vala, ali ja sam slaba, no ne znam nešto, ne znam, nije. Udarila jednu infuziju, dali mi neke ljekove, nima ništa koristi.
Evo sad opet ja vičem njemu, džaba sam rekao, išla pa me boli stomak. Stomak me nešto boli, prekide me. Prekide me to djelovat. Huso moj. Kuduzovića, je li imao ovdje još Kuduzovića? Imao, imao, još guš, ono gore. Ima 7-8 numera. Da. Kuća. E, a vidi ja još nisam našim gledaocima odao gdje smo mi ovo sada. Gdje sam pronašao vas? Selo Mahala. Mahala? Nalazimo se u Republike Srpskoj. Dobro. Pa da, Srpska Republika. A koja opština? Opština Osmace. I nešto spominjaju Smake i Kalesiju. Znači, ja. Na međi ste negdje, ja. Jeli? Između Kalesije i Osmaci. Ja. Osmaci. Osmaci nam je ono brdo su Osmaci. Da. Šejeri Osmaci, to je tamo preko sprečili. E, vidite, ja sam evo saznao da je Fata starija, ali vas da pitam, pošto kažu ne valja žensko, pita za godine. Koje su vama godine? Pa ja sam 308. godišnji. Mašala. Peta kažu da zbio ovaj sam. Pa i jeste, ja. Eto, na pragu. Dobro je. A Fata starija 4 godine. Fata je starija 4 godine. Otav, ja sam... 34. 32. 34. 34. Ja 38. Da se ne ureknem, Fato, mašala. Ja samo se čudim, moj niko u životu nije toliko živio, sine, niko. Ja sam imala 3 sestre, sve umrle. Pazio vas, ja vas pazio? Ja, bilo je svašta. Prošlo se. I gonio se, i svašta je bilo. Valjalo je ovdje radit, valjalo je. Glavno nije me tuku, nikad. Ali kažu, ne dožive se te godine džaba. Ja. Znači, pazili ste jedno drugo. Nije nikad tuku. Amin. Ko što suju mate ženi, ko što nešta. Meni nikad nije rekao ni crne stoči. Obišli smo, se kaže, i Drinu, Linu. Svuku smo hodali. Dok smo mogli hodati. Dok smo mogli hodati. Svuku, gdje god se džame, pa njoj je mi. Otvojala, nismo išli na dvoje. Sve smo išli. Lijepo, dobro je, to da Bogu. Ne žalim se. 60, kažete godina, kada je... Kada ste se to upoznali? Kada ste se to uzeli? Ja sam se dobila još jednu, vondar za njeg došla. Aha, dobro, halal mi, ja to nisam znao. Nisam to znao, ali... Tako to, a on se je ženio. Nikad... Ali ste mladi se opet našli, niste bili. Bogom, ne mogu da... Koja je godina? Oko 60. je li? 60. godina smo u braku. Boga mi. I to ne može svako. I više još 60. A? No, i sve tu je 60 godina. Ja, sin, prije 60 godina i mlade. Maš. To bar bi to bo. Jete se. E sad, rekli ste mi evo da imate sinova i kćerku. Imamo. Koliko ste unučadi od njih zapamtili? Ja smo plaha mnogo. Ozbiljno. Nije se ćelo sine sa svije da rođe, nad kajem po svom djetu. Nisu žurili. Onike četvero pozvoji djeti, osmer unučadi. Da. Imam preunučadi, hvala Bogu, petero. Bogatstvo, bogatstvo. U te mišćeri ima četvero unučadi. Bogatstvo je to, Boga mi bogatstvo. Nakuli smo, lijepo smo živili, nismo nikad se gonili Boga da to... Kako sam pretrvi vremena i ono, Allahu zahvaljujem, ne mogu biti mu se odurti kako. Dobro smo bilo i djeca su nam se dobro potrepila, lijepa, slušaju, rade, poštuju nas. Djeca su mi dobra. Pomagali su dok nam je trebalo, kad nam je zatreba, pomažu nam. Znači danas to rekao novu, odzvam odluku. Da. Za glavom oni se brinu, niko drugi. Zadovoljni smo. A kakav vam je bio život od prilike to kad ste se upoznali, uzeli? Jeste vi radili možda Hus? Jeste bili u firmi? Radio je sine negdje, on radio je, pa bio još onakav rudnik, pa dođe iz rudnika, neće onakav rudnik, pa ne vidite. Ja bi još u rudnik i napustio sam tada, ne mogu u neki irac. Je u rudnik uglja bio u soli? Rudnik uglja. Uglja? U krijeki ja dole. I bacali me ošao sam pomlad, jedna smo je primili, pa sam radio, onda su me bacili dvam vani da radim pred rudnikom, da šaljem materijal dole.
što treba urodnik, neku japiju, on to tam špricali ono, da hodaj, da rade. I eto, bilo je dobro. Jedno vrijeme to sam ja kad sam napustio, onda nisam mogao drugo nađem drugu firmu. I onda sam išao malo po Beogradu hodao, ali malo sam radio u Beogradu u nekim firmama. Snalazili ste se? Snalazili se, bio sam nekad tamo i u neki Betonovi Sad, u Kninu. Čak tamo? Ja, tamo sam radio i tamo. Kasnije sam se to sve vratio, ošao 73. u Tuzlu, Tehnograd, i to sam isto od tada sam došao u penziju. Da. Evo, 20 godina, ja. 20 godina i više, u penziji sam. Dobro je, pa. Smijem li vas sad, Fato? Izvinite. Ono živiš se jednako, kako, zadovoljan sam. Da, da. Bilo je ono, nije bilo mašinerije, ono ispravo, kad smo već sad ono, ali dok je došla i mašinerija i ono i sve djeca jaknula, ali mi je baš tako zgodno dok smo školovali, jer sam i ja školovao sve. Sve trojicu su završili zanate. I hvala Bogu, dobro je. Da. Eto, potrebila se ta, ona je to pusto rato. Ali eto, izbjegli smo dobro. Prokletinja, nikom se ne ponovila. U Tuzli smo bili, ja dolu u svom prezijeću, Tehnograd, imali smo svoj hotel, pa smo tu bili. A radili ste u Tehnogradu, jel? U Tehnograd sam radio u Tuzli dole 27 godina. I još nešto, i od nas, od tada sam ošao u penziju i Galijsku. Aha. Ja. Smijem li pitati, Huso, vaše djetinjstvo? Kako je bilo za odrastati, je u vas bilo puno u kući? A nije bilo. Bila ja i sestra. Samo smo bili. Nije bila velika puno. Matara što je bilo, koliko je rodila djece, sedmero, osmero, nas samo dvoje ostalo živo. I sestra je se udala tu u selo i ona je ovdje. Ja sam, no, otac se ne razbolio, pa sam ga vukao. Sad ga vučem zvornik, sad odem da radim dole u Tuzlu, tada sam vratio u Tuzle. Upijem najpre u tom Tuzli sam radio, pa sam onda išao u Beograd, pa opet se vratio iz Beograda, pa sam opet u tu. Da. I dobro je bilo. Nas su bile kakve pare, ali bilo je, živilo je se, glavno, moram ti kazati da je bilo prije život bolji nek sad. Sad ima svog udovoljstva, sad je bolji život, lakše za, imaju mašinerije, imaju sve, ali nema zdravlja, obolio narod, obolila omladina, nema. Onda ovi pokupiše sve u parlament, taj što nam... Političari, jel? Političari. A ne volim o njima pričat odmah da ti kažem. Tu ću da te zaustavim, ništa u politici nećemo. Nećemo o njima sad nikako. Fato, je li kod vas bila velika porodica? Kod nas je bilo dijete, da ti kažem, ostano s petoro sirota. Otac umro nam. U zonu rata, namnako što je bilo. Drugi svjetski rat, da. Da, veliki onaj. Ostalo petero sirota, sve što se kaj gotovlje na drugom duha. I mati mi je, nas je mati ta hronila i eto hronili se. Jesmo išli, zarađivali, jesmo išli svašta roda. Gdje god ko nije mogla na sirota, ona mora sve svašta roda. Tako je život moj bio. Da. I eto, udam se u jednu sreću, nisam mogla da živim. Udam se i vodi, nisam nigdje ništa našla, čovjek vodu, sam bio, pio i vodu i što je kod, imao šta svijet odnio. Eto. Da. Ali sad je dobro, hvala Bogu, dobro smo sad. Hvala. Dobro vaša. Sad kažu najbitnije je zdravlje, jel tako? Sad je najbitnije samo da je malo zdravlja. Samo da je zdravlja malo. Da. Ne ima zdravlja djete, ne ima. Ne ima se ono kožu, kad sam na prohu jela i krilo zadije mi vodu u šumu. Pjevam vodu u šumu. Rekla sam tu lakoma od bijeloga,
ali tad je bolje bila, onda meni proha nek bijelo jako što je. Bila slađa? Slađa bila. Neka on trina njegova, sam njegova strina. To je znao blago tebe, kada mi je tako da jedim ko ti prohu slatko, ne znam šta bi ja. Ma to bi arato ste rekli prohe, samo da ja... Udakle sti jako kad... Srebrenik. Srebrenik. Srebrenici. Ne, ne, Srebrenik. Srebrenik, do. No, mi je... Jeste bili kada? Gradata Srebrenik. Ne, mi je to plaha da pričam. Znaš li koga iz Srebrenika? Sve su mi to obišli, Kare. Ali, ne, ne, znaš li ti koga, da li je ko s tobom radio ovako iz Srebrenika u firmi? Znaš, taj, pozaboravio sam. Ništa neću ti zamjeriti. Bilo u Tenogradu, od toga kraja ono dosta. Da. Bilo dosta i dobricu ljudi. Ja zakasnim autobus i odale krene pokasno. I to zakasnim čovjek koji odmah, kao reč, ja sam kao u 8 sati. Ja došao ba 15 minuta, tek se razišli i ono u magazin ljudi odmah, kaže, ja sam 15-8, ja 15-8. Kao rešćute se ja, kaj spremim se za Ugljevik, tamo ima termodiktorana Ugljevik, prekomanda. Nemo ga tak priča, nema priče, bio naš čovjek musliman, a on tak je bio nadaren i ono, ja krenim, nemaš kome se želiti. Nije se smjelo, je ovdje puno? Ja, a što se tiče Srebrenika, Gradačac, ona kula u Gradačcu, prvu smo, kod je došli, kažem ti ja, eto, gor potrčara sam išao. Obišli ste sve. 13 puta sam ja išao gor. Pa i ona je sa mnom sve išla, suho. Sve smo ja. Ako ide, idem oba dve. To je bio tada, bio taj život prema današnjem životu. Te dane ne žalim nimalo. Allah dao neku na paku. I snagu. I sad izjedimo iz autobusa i o tome. Ona ređuje te autobuse. Koji zakupi autobuse. Samo nas je kao prvo mjesto, je ovdje godinu. Odmah nas je kopiši. I danas? I ja sad vidim da... A to, pa zato pitam kako se sad krećete. Ne idemo sad. Dobro, dobro. Ne idemo nas i sad do same. Ne mogu Boga. Ne mene ona sad. A to ću malo da skinu. Bok sam mogli, ono, hvala Allahu, bilo je... A Huso, deda, samo pitam još, malo ovo tvoja, ova mahala. Ja. Kolika je bila prije kad si bio manji i mlađi? Je naraslo ovo šta mjesto sada ili? Jesu množilo, nije bilo ovako likaško stanovništva. Samo je sad, bilo je puno, ali sad ove nekoliko godina opet manje isto se vraća Odoše vani. Vani. Sve ostaje starginje, malo to. Nema posla, nema perspektive da se radi. Nema firme. Valja djecu, valja porodicu, valja ono. I eto, slabo se razvijamo prema... Ja znam da je Nusret Herlić tam, dobro oni pospravi. Gračanci, jel? Ja pratim, ja Gračanci, ovakve dnevnike gledam, nema šta. Oni to dobro postoji, ali... U nas ovdje slabo, juče utoli smijeli u vladu. Sve to pratite, znači. Sve ja. Ništa, ali rekao sam, leć mu politiku ništa. Nego da ja te pitam, kako je sad stanje u selu sa vašim vršnjacima? Ima li vas? Ne ima. Malo je. Ne ima. Nema i majka žena starija od mene. Vi ste sada najstariji ovdje. Ja mislim da smo mi ja najstarija u selu. Ima u mene još ovo dvojca, trojca, starijih od mene. Muških? Ja, muška. Da, raci. Da. Ali vaša fata je od žena? Ona je najavljena. Fata je da se odamo sve. Dobro je, kako ona pretrpila? Svega je ovdje. Kad smo se vratili. Ima žena pa priča i tako na to. Ozbiljno. Je li fata, istina? Je li istina ovo što snaga kaže da ste upali u bunar? Yes. U bunar, kaže, upali. 18 metara dubok. Kada? Bija mi je taj najstariji sin u armiji. Ima godina. Ima možda 45. Prije 45. Godina, Pa jel se šta desilo s vama? Sama upala, sama izašla.
Ja pošao na posao. Pričaj, čujku kako si. Oh, Bože. Brao sam i nakav kleti šipak, brao sam, ja tam u tome zato vama, svašta da mi je toj tvojoj djeci da napravim, da nabavim. Da imate. Borila se ja. I, po samom ovako testom, po samom tom stanicom, ja ovdje blizu. Ja bogati, da mene to čeka, a niko nije obrao, a sad je zvije tada brao taj šipak, da taj pekmez naka peče. Ja idu tada da na posao. Meni kaj nemoj kaj ići fata niđa kaj nek tad neki čovjek da uče od ove pritke vode, nije bila vod kuća, gor sam. Ja gor sam bilo u selu, pa smo ovo prešli kad. Bogati, ja nisam htjela hoditi, rekao da ja sad osobujem se, ja nemoj kanticu i doliko. Nadjem jednu ženu nudi na sanci, pošla petak je bio, pošla u zvornik, taj šedi u Stogodajni. Ja, ona kaj nemoj bo neka foto, kaj ići ću ja, kaj šuta ćem, pa hajmo dom ispolje, kaj nabrat ćemo šta god kaj naćemo. Samo je rekao u vode, ovako isto kod te, samo je rekao u vode i odo kući, ja neće ja više uđeći. Ode ima do šum, jedla mi sebi kron, baj kukastu da dofaćam. E sam što sam ja tudi došla, na tu biljak da to rodim. Dakle, za rukom zakačim, ja sam provećala. Isto kanta zakrklja kad ja pošla. Istrole daske, bio pokriven daskama. Istrole daske. Pa nije, pa ko lijep jelo. Jel se šta desilo? Jeste šta slomili, jeste šta? Ništa, samo što sam to zgrebala, da je mrtve ostruge, nisu da. Izgrebala se malo. I sami ste se iščupali isto. Sami se iščupali, zanimljali. Bio zidano. Zidani kamen. Oto je ostalo, bilo i ono Curović ostala. Kod kuće hojde kotiće na krave, pa on se bila mi vijek tada od krave i moj brete. Ja sam tu izišla, ali sam bila svako voda, no mokra, no mlja se vidi. Ja sam već došla do vode, ne znam koliko je zlagaću ti metara, koliko je dobio te vode, ne znam ja. Ona je prnula na voda i meni je došla onama do onoga, do voda. Dobra, što kažu. Ja sam se latila i nama vrzani zida, bio zida, oni bunar da je bio. To je sreća, jel da? Ja da je bilo, ne bi se izišla. Da su cijevi bile. Ja sam našim rukama vrzani i ziđem do pojosa, znam da sam do pojosa izišla iz vode. I krenimo tu. Malo ostojim da poplačim, malo skunta sada kako me ne budi. Neko me nađe kada će načerva i on u bunar da upadne. On mi da samo pežala, nije mi rekao, Boga mi vidi. Ja, malo pomalo. Ne čuje se ništa, testa je bila, nije bio asfalt. Najboga, čulo bi se neko da neko kad ne čuje se kola, kad ono hrkljaju i ono... Ja, makadam bio. Ja, rekla. Ja izišla do jedno dva, tri metra, ja. Tako pogledala, eto kako se je vidilo nebo, isto ko na fijelca gorsa što ima. Sve je crno, samo je nebo. Sve, samo ono malo, to ono malo proviđeno otvor, je to. Otvor, ona ostruga okonoga se lovila, ono nije to bilo čista. Tači, a sad ja se uzela slatko za onu ostrugu da se izvučem. A promisli se ostruga, one mrtve žile, ona će se čupat, odo je opet i ja i od te ostruge. Aj, polojna. Ja sam izišla ovako na jednu, dva, tri metra, čuju sam da škola, mogla bi ja sad viknut koga. A sad dok ja tebe dovičim i ti dođeš... Dok nađem. Sad ćeš tu, otkud ti tu? Ja, tebe je bilo stid. Ja opet oda. Odora opet, prepala ti će. Oda je arkopet. Ja vam izidim. Došla sam ovako do pojosa, ovako došla u dole, preturim se na utrbe ko na spužbu i na vajka. Da odmoriš? Da odmorim. I ja ti vidim tako i kući krenim, ali to je sve sudbina lohova. Ej, sine moje. Prođe se svašta. Svašta se prođe. Prođe se svašta. Vjerujem. Ja, ima žena, pa kaj bilo, ja mene volio, mene nije nikad darno, mene nije nikad... Ružio, svašta je bilo, pa svašta je bilo. I kad smo se vratili, šta je bilo, kako su? Vidlo, pala sa sprata. Što? Pa će da putre. Ne, sve kuće gore. Pa draga, pa... Sve gore u kuće.
Došla mi unuka iz škole. A snaha je ošla da nekakav termin doće nekome. Znači, ona kao, hajde na ono, kao otvori mi jedna kuću, dostaje vam, mogu sam, hajde sine, bom, doje knjige, ostavi vodi, idi ti izbor materi svoju, da, da to mirno vojska bude. Ja, bome, nasprat za nju, sva je sreća, jer to ona nije bila meni za leđima. Sva sreća, to je sva sreća, to usreći sreća bi mi. Ja to svoje dijete, ona je rekla za zid, a ja sam za, za štep. Ovo, dovoljno, humato, ono, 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 ja da štepu i štepa i joj, hej, malo uzdo, ondo, ondo. Da prođe. E sad sprata, et, sločaj na ploču, tako. Bože, raz. Ja te živa sam opet. Evo vas, ja. Dokada će Allah žive. 105 i opet kažu. A, da, ti bude zdrav i živ, 100, 100 i nijedan. Petak bio. Ja hoću da te džamim, pa da se kobrijam, a mala hoće u školu. I ja nju onda kada da otvori, ona da... Ide onda ja se kada prijam, hoću džami, ide je god otvori. I onda uzela onu šteku, ne je bilo one ograde. Do smo nasuli bili, ono, vratili se, pa smo kamena nasuli, bilo blato. Odali oni sa onim tenkovima, kolima. I bilo je to zaraslo. Ona pade dole, moje brijanje, ja, vadi, trči. Trčio sam da nađem kola tam čak, vam gdje nam na bine koridor. I došla gola ovdje. Dobro, evo. Kako ste prošli tad? Jeste tad šta povrijedili? Pa onda sam vodi nogu šekla. Ja, ima neku šipku. Morali su znači to fiksator. Je to, no, evo ruke obije slomljene. Sad je to... Tam živilo je, opet... Preživilo se. Ja, opet. Bilo je nešto u njoj dok je Allah tako čuo. E. Hvala Bogu. Narode moji lijepi, hvala vam. Hvala na tebi. Gostoprimstvu, na razgovoru. Hvala ti da si živim kad si došao i našao na kolu. Eto, kriv je i vaš Lile, kako rekao ste, nadimak. I on je kriv što sam, evo ovdje. Pa to je ono pozitivno. To je ono, ja to onako odmilja kažem. Ja se sjetio tetka i tetke. Ne, on mene voli i on koliko da sam ga ja rodila. Tako neke godine, on je rođendan, on se pomoli sa ženom na rođendan. Men tati je volan, to će, ja to rođendan, ali nisam nikad šelan trola, jedna snaha mi pronađe i odatav, meni je oradi. Meni nije sine rekao kako da rođena. Hvala tebi kad ti došao i nas našao da hoćeš ne, hvala. Te... Hvala vam, nisam ni žedan, nisam ni gladan, da ste živi i zdravi. Gdje god sam došao, sve su gostoljubivi. Više su nam je Boga mi dole. Sve su mi obišli. Ta smo bili puta u Srebrniku, u Gradašcu, na onoj kuli. Da se oporavite pa opet da obiđete. Dobro je. Nemojte to. Oporavak je vidim gori. Nemojte to. Nećemo tako. Opijalo ova muć. Jeste. Hvala. Puno djeca zdrava i živa. Amin. Amin. Svima svačija. Hvala vam, Husa. Hvala vam, Manet. Nemojte mi šta hatert. Ne imam ja šta, moj ti vam hatert. Eto, sve najbolje vam želi. Imate kada popijem kahvu. Ma da ste živi i zdravi, ponovit ću. A u drugom priliku. Ako nađemo i Lile, to dovedemo. Eto. Ja bih želio da posalamim svoju djecu i svoje snahe. Svoje unučadi, unuke. Ja sam djete. A čiji? Svoju čeri. Ne može rastaviti, rekao je djecu. Pa valjda su svi. Ja, neće, hoćete djecu. Da se naglasi. Ja. Ismeta izdeta Audu i snahe, jec čer, ja čer Azu. I unuke. I unuke, da budu zdravi živi. 105, pa opet. Imam unuka, lijepi je mašalo. I da se niko ne naljuti, ako svi zaboravite. Nikad. Svi su s nama dobro i da oblaze nas i što mogu oni nam učine. Eto, ja. Ništa, hvala vam. Ništa, nima dobra riječ, nije to sve ni u svemu, da sam maka lijepa pa govori. Moje ovdje, meni je snesao to od ovoj tra.
Nese me na leđima dolika, reče, taću Bože. A ne do voda i nema, djeca su radost, i žalost i radost. Da to ništa biš ne mogao odmah. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.